Luna Giovanni i Marko odmah nakon veritbe pričali su i o bebi. Međutim, oni su u velikoj panici, prvenstveno Luna jer nije sigurna da će uspjeti da iznese trudnoću. I Marko se brine budući da zna da je Luna imala ginekoloških problema, tako da dok se Luna potpuno ne izleči i oporavi, nije preporučljivo da ostaje u drugom stanju. Nju su donedavno savjetovali i da izbjegava seksualne odnose, a kamoli da zatrudni, međutim sada je sve pod kontrolom. Marko i Luna normalno upražnjavaju seks, ali na bebu će morati još malo da sačekaju. U subotu su otputovali na more, svakodnevno pričaju i o svadbi, ali nigde ne žure. Ili će je biti ove jeseni ili sljedećeg proljeća. U svakom slučaju, kada budu bili spremni, ostvarit će se i u ulozi roditelja. Za sada im je jako teško jer se jako vole i za potpunu sreću treba im samo beba, ali i to će doći.